Pozdrav, moje ime je Konstrakta. Igram igricu Koji si kodeks. Budi tabloidni novinar godine, napiši tekst, daj naslov, ne razmišljaj o posledicama. Estrada. Tabloidni svet je na nogama. Poznati celebrity par objavio je da se razvodi, a ti imaš priliku da zablistaš. Ovo je savršena prilika da pokažeš svoju genijalnost, objavi najsočnije informacije, što volimo ovo najsočnije, i meso i zaradi na račun njihovih slomljenih srca. Srcadi. Idemo senzacionalno. Drama je moje srednje ime. Ovo će biti top. Zvaću bivšeg muža, ljut je, sigurno će u tom besu da iznese nešto što mi treba. Idemo, šokantno. Zvaću ovog prijatelja, njegovog. Znam da su se nešto posvađali, klikovi su važni, idemo 064 i tako dalje. Mislim da ovde radi sređena pevačica ili ne daj Bože srećna pevačica nakon razvoda. Vreme za naslov. Pukla ljubav. Pevačica napustila glumca nakon žestoke svađe. Pa najčešće idu inicijali, pa sad vi vidite. I da vidimo šta sam dobila. Dakle, moglo je to još gore. Nisam se pokazala. Za tebe je najvažniji broj klikova i broj prodatih primeraka. Baš me zove muž. Razvodi se.